prijavio sam se sasvim slučajno, čuvši to od svog brata i to zadnji dan. Pre svega me motivisao sam naziv izazov. Hteo sam da probam nešto što do sada nisam radio. Hteo sam da naučim neke nove stvari, da promenim svoje dosadašnje navike, plan ishrane i programa i da naučim nešto novo. Na prvom mjestu motivacija mi je bila da popravim svoje zdravstveno stanje, pošto sam imao prekomernu težinu, a zatim i da poboljšam svoj fizički izgled i da naučim kako se pravilno trenira. Ja sam rekao da je ovo jedno od najlepših iskustva u mom životu. Ja sam prvenstveno promenio svoje telo, transformisao svoje telo, međutim, promene koje dolaze sa samopouzdanjem, koje povuče taj deo priče su neverovatne. Motivisalo me je to što sam naučio tačnije dosta novih stvari o ishrani, treninzima i ta nastavna strana, to je bila motivacija. Od samog izazova se očekivalo da će se promeniti sam način života, kako sama ishrana, tako i stil života. Najviše sam napravio pomak što se tiče treninga. Bili su dosta naporniji i drugačiji od onoga što sam ja radio do sad. Ja sam svoj cilj ispunio već posle neka 4 mjeseca, skinuo sam prekomernu težinu, smanjio sam procenat telesne masti. Ishrana je totalno promenjena. U početku mi je bilo baš teško da se naviknem na takvu vrstu ishrane, međutim sad mi je postao neka normalni deo svakodnevnice. Najveća promjena je bila u ishrani, u treningu. Ja sam već bio koliko toliko u treningu. Trening je samo postao intenzivniji i veći broj treninga i bolje strukturirani. Jednostavno na taj način strukturirani da probamo da izgubimo salu, a da dobije mišiće. Krvna slika mi se dovela u red, tako da sam zdravstveno stanje doveo skoro u savršeno stanje, a pritom sam naučio kako se trenira i nastavio da treniram. Nisam se iskreno nadao ovakvim rezultatima, ali kako je vreme odmicalo, rezultati su bili sve bolje i bolje. Za ovih 6 mjeseci ja sam skinuo 23 kg. Svi su postigli ono što su želeli, svaka čast njima na tome i jednostavno svi su sada favoriti, nikad se ne zna ko će kako i šta da osvoji. Mogu bi da izdvojim Nikolu Boškovića, njega znam iz teretane, nekako sam s njim najviše imao kontakta i vidio sam da je dosta trenirao. Koliko sam mogao da vidim, svi su jako napredovali, tako da stvarno ne bih mogao nikog da izdvojim ko bi mogao biti pobednik. Očekujem mnogo više pažnje kad uđemo u svoj omiljeni kafić. Po favoritima ne bih pričao, mislim, sve se vidi na slikama. U svakom slučaju imam svog favorita. U slučaju da pobedim, mislim da ću samo nastaviti još više da treniram i da će mi to biti još veća motivacija. Ne, šalim se. Ne mislim da će neka dramatična promjena da se desi u mom životu. Mislim samo da će da mi ojača volju da zadržim ovo što sam postigao. Zadržat ću za sebe ko je favorit i ko bi mogao da pobedi, ali u principu svi su super momci i dobro smo se družili tokom ovih 6 mjeseci. Utisci su mi jako lepi, svako ne bih preporučio da se prijavi. U svakom slučaju bih se ponovo prijavio, pošto samo imam pozitivne utiske. Tokom trajanja celokupnog izazova, zato što smo stvarno bili vođeni profesionalno, kako od strane nutricionice, tako i od strane trenera. Definitivno bih preporučio zbog znanja, uslova koji su nam dati. Dosta ljudi me već pitalo kako si uspeo da uđeš, kako da se prijavimo. Naravno, savjetovat ću sve one koji su me pitali da se prijave, da pokušaju da učestvuju u ovom izazovu kao ja i neka probaju da vide kako je meni bilo. Naravno da bi se ponovo prijavio i svima savjetujem ko može nek se prijavi, veliko iskustvo.